Za početak ja bi se zahvalio publici koja nas je zaista sjajno nosila, da kažem, na ovoj utakmici. U goste nam je došla ekipa koja je morala da pobedi na neki način, jer bukvalno njima od ove utakmice zavisi opstanak. Mi smo igrali rasterećeno, bez nekog opterećenja, ali sa malo kraćim rosterom nego inače, što je moglo da se vidi. Mi iskusni igrači smo izvukli, da kažem, na neki način utakmicu, ali naravno uz veliku, veliku podršku naših mladih igrača, i ja sam zaista presrećan zbog toga. Na kraju, tu negdje na 50-ak minut do kraja, imali smo i tu neku malo veću prednost, međutim, da kažem, neko naše malo neiskustvo, neki trenutak slabosti koji protivnik nije uspio da iskoristi, pa eto, na kraju svi sve najbolje završilo od nas. Nadam se da ste i vi novinari uživali, publika je svakako uživala, i nadam se da ćemo još za 2 nedelje, za 3 nedelje završiti sezonu na najbolji mogući način.